Eto, malo smo se izgubili u Natašinom lavirintu, ali dobro, uvek se nađe izlaz po neki put. Kako da ne? Po neki put da, po neki put ne znam. Kako je tvoj lavirint? Pa... Jel život je lavirint ili ima neki tok? Ja mislim da je život lavirint. I da mi negde svi, svako svoj ima neki svoj lavirint ili svako svoju priču neku nosi. I verovatno da mi tu nekako tražimo neki put i da se možda nekad i udarimo u zid, pa se vratimo nazad, ali na kraju moramo naći izlaz. Uvek mora, posle kiše sunce kaže. Čekaj, to je bilo sa prošlog, poslednje... To je bilo, da, sa mog albuma Prvenca. To je neko drugi radio, nije... To je radio Milan Rađen, ovaj muziku. Milan Rađen, da. Sve je radio, da. Dobro, i to je firmisan jako kompozitor. Svi smo u nekom lavirintu. Pa da. I uvek tražimo neki put. Kako biraš tekstove? To je isto, ostavljaš na producentu i na čovjeku koji... Sad je lako. Sad je već lakše, da. Sad je već lakše. Kad si zaljubljen, sve ti je lakše. Ja sam počela isto da pišem tekstove. Ja imam na tom albumu par svojih tekstova, ali sad sam malo više se bacila u tu sferu zbog, mog Drago koji ima svoj studio i on više radi muziku, a ja sam tu za tekstove. Tako da smo mi zajedno krenuli malo i kroz taj posao. I eto ima Jadranka Barektarević i na Pinkovom festivalu pevala pesmu Očajna. Ja sam pisala tekst, a Alen je radio muziku. Lepo. U saradnji sa Markom Konom i Oginom Amidžićem. Dobro. Ali eto tako, spojili smo lepo i korisno. Znači pišeš i za druge, to je bitno. Da. Znači neko ko hoće tekst, ko hoće pozove može da se obrati za tekst. I preko mene uzem 10% i to je to. Da. Evo, opet nema, samo neki biznis. Pa dobro, kombinacije. Ja moram pitati ono žensko pitanje, haljina je divna, kao što sam pohvalila na početku izgled. Jel neko vodi računa o tvom izgledu, znači ima neko ko je zadužen? Sada sama još uvek, ali nadam se da ću uskoro imati. Samo i moj šifonjer. Jer nije lako, zaista nije, da svaki put možeš drugačije izgledaš. I šminka i frizura i to je stvarno jedna vrsta posla. Da. Kao i sve ostalo. Znači sa sad sama? Za sad sama. Malo mi pomaže, mogu da kažem, i moj Alen, jer on se isto jako razume u modu i jako to sve prati i često ume i da mi iskritikuje, izuj te cipele, obuj ove su ti bolje, ove ti idu. To je odlično kada neko još... Jel ide u shopping sa tobom ili ne? Ide. Voli? Da, ne veruješ da voli, ali mnogi muškarci ne voli. Pa ti si carica. Da, pa to obično kad idu u shopping. Pa jeste. Znači tebi je super. Pa ja sam tražila sve u jednom. Svaka ti čast. Da sam to pronašla, nadam se da će tako i ostati. Ona ti kao Nescafa, sve 3 u 1. Pa da. Sve ti to našla na brzinu. Zanima me sad... Dobro si plesala, dobro igraš, je li to i dalje ostalo? Da, baš to. Je to i dalje ostalo da... Hvala ti na komplimentu. Pa ja igram kući. Po kući, da. Da, po kući. Sa usisivačem. Uzem crevo od usisivača. Pa mislim, igram i sada, kad mi neko dozvoli, ja tu spotu sam htjela da igram, ali mi Vedad nije dao. Rekao je, miruj. I samo gledaj u kameru i samo polako i polako. Kažem, šta polako? Ne mogu polako. Ja sam navikla da igram, da nemoj sad da igraš, sad ovako moramo da snimamo, eto tako je hteo. Ali na nastupima? Na nastupima baš igram i stvarno se nekada i oslabim od toga, ljudi me pitaju kako si oslabila, a ja ništa ne radim, samo igram. Mislim, ne vežbam. Jedeš burek sa sirom? Specijalno. Jedeš burek sa sirom? Jedem burek i sve. Ali dobro. Jako volim burek. Ali nebo ona igra i troši sad ti. Ja isto jedem burek. Trošim se. I to sve. Ne, ali mnogo iscrpi nastup, verujem da ide potrebno mnogo odmaranja, spavanja i za grlo i za sve da bi se bilo... Ali kad neko ima veliku pevačku kondiciju, od dugo godina. Koliko godina? Ja smijem da kažem. Pa reci nam, kad si već ono sve... Ne tvoje godine, nego... Ne moje godine, nikako. Nikako, majde, mlada. Pa 15 godina se bavim. 15 godina. 15 godina pevam i ja ne znam da li sam imala uopšte vikend jedan da nisam radila ovih 15 godina, da sam odmarala, ono. Da si izašla. I koji je to cifra onako... Da sam ostala kući. Novu godinu. Kako kažu ovi pevači, koliko si Novi godina svirao? Pa preko 100. Da. 100 godina imaju. A reci mi, koji je to fond sada pesama? Imaš možda otprilike spisak neki ili nešto koje znaš? Pa, veliki je broj pesama. Mislim sad na tim nekim klubskim nastupima tu ne može nešto puno da se otpeva. Je li dalje ono... 3 sata svirke, ne znam da li otpevam 100 pesama. Je li onako i dalje strofa, refren, ritam da se drži? Što brži, što... Da. Ne može on isto pevaš i u Leskovac i ovamo, ne? Jel se razlikuje od područja? Pa jest. Razlikuje se publika. A sada koja je aktuelna da se izvodi na nastupima? Pa najviše ovo što
što je sad najviše se sluša, šta znam. Billy Idola, kako ne znam. Grand zvezde, Grand. Da. I sve se to skida, kako, jel učiš nove pesme, naravno mora da se vežba. Pa vežbam, ja otprilike ne vežbam nešto puno, ja poslušam, skinem melodiju i onda malo onako čitam tekst i dok ga ne naučim i to je to. Kroz nastupe i svako skine svoje kući, svoj deo i to je to. Super. Da. Dobro, ona pesma kaže šta? Idemo na pesmu. Nataša kaže, meni treba muško. Dakle, poslušajte dobro ovu pesmu. Kad susne klizne ti glupa žvaka, da ludim za ludakom koji šisi baš za svakom, da sanjam lažne nežnosti sa divljakom. Meni treba muško da me drži čvrsto, da me čuva drsko, da me ne pusti nikada ode samo, mene da voli ceo život, da se bori večno, da mi se preda, da me nikada nikome ne da. Meni treba muško da me drži čvrsto, da me čuva drsko, da me ne pusti nikada ode samo, mene da voli ceo život, da se bori večno, da mi se preda, da me nikada nikome ne da. Meni treba muško da me drži čvrsto, da me čuva drsko, da me ne pusti nikada ode samo, mene da voli ceo život, da se bori večno, da mi se preda, da me nikada nikome ne da. Nataša kaže, meni treba muško, ja kažem suprotno, ali dobro, nema veze. Ako je već treba, pa... Znači, vama isto treba? Pa meni ne daj Bože, ali dobro. A vi tražite isto, hoću da kažem, ona muško, ti žensko, to je... Tako da se nađemo u nekoj granici. Pesma zapravo govori o onoj pravoj ljubavi, ne muško u smislu nečega što muškarci misle odmah. Nego o jednoj pravoj ljubavi, o jednom zaštitniku koji će onako da je čuva, da je pazi, da je mazi, da je odbrani od svega. O tome priča pesma, što je danas retkost. Retkost, danas muškarci, ja ne znam, ali čini mi se pa ne znam šta da su retko verni, a tako isto i, mislim, i žene moguće. Tu možda pričamo sad do sutra. Ta pesma je sa prvog albuma, je li tako? Da. I zato sada možda ne bi to stimila jer si već našla pravog muškarca. Sad sam našla, znači prizvala sam ga verovatno kroz pesmu. Da, vidiš. Si neku produkcijsku kuću razmišljala ili će to sad samo po sebi? Ovo ćemo sad samo po sebi, pesma za pesmom, svaka će da ima svoj spot. Ne, mislim, produkcijska kuća ne po tome sad da se prodaju CD i da to već... Da je to izašlo iz priče, nego čisto reklamno. Ja sam probala to. Moj CD je izdat bio za Gold. Dobro, to znamo. Music i to je onako, eto, meni želja bila da ja tako nekako započnem, da imam taj neki album prvenac, a sad vidim da više to nije tako popularno i da ljudi uglavnom su na internetu, uglavnom skidaju pesme s interneta, gledaju spotove na YouTube-u, tako da mislim da pesma uvijek mora da ima spot i da to ima neki taj pečat. Dobro, da, vizualni efekt je sad bitan, jasno. Da. Pored tih fotografija koje ću ja da slikam. I kad je dobra pesma i kad je dobra ideja i kad je sve to onako jedna slika, i kad je onako iskreno i da to nađe svoj put. I da nađe svoj put i publika to prepozna. Da onda ne treba CD. Dobro, imaš li neko ko ti je ovako uzor koga bi predstavila, kaže, ako hoću da ispratim tu karijeru
Da. Recimo, ko otprilike? To je. Lepa Brena, Lepa Brena. da. Ja sam od Dobro, malena, ni manje mislim, ni a više. mnogi I ona smo. je vaga. Ni manje ni više. Jeste, da, znam. Pa dobro, mnogi smo, mislim da ste i vi verovatno volili Lepu Brenu. Ja kad sam ste se bili isto mali. suknjicu sam imao. I onaj film, hajde da se Ko volimo nije i imao tako. Barbie Lepa Brena? Ja sam Ko Barbie. nije to imao? To je imao, Pa ja sam. to, ja sam, tako da, ja sam pevala od 5. godine, ono, sve njene te pesme, Da. bukvalno nisam znala ni sva slova, ali sam Ali već sam već pevala. znala pesmu. Da, tako da, stvarno volim njene pesme i volim njenu karijeru i pratim je i pevam je često i stvarno onako, leži mi neki taj. Pa dobro, evo, senzibilitet čekamo, kao što- eto, kao čekamo što te je. u tom fazonu. Pa kad hvala. budeš, pa taj stadion, pa čuda, pa sleteni Polako, helikopteri. nebo, tu smo i Idemo mi. korak po Jeste, korak. svi Dobro, da li zajedno bi sad onako. predložila sama sebi da ponovo kreneš ovako u priču ili bi radila nešto drugo? Isto. Isto bi radila. Apsolutno bi Znači, isto. nije ti teško ovo probijanje kroz ovo Ova trvenje. borba, Jeste, da, jeste ovo. teško, Kroz ovaj ali haos. verovatno ne bi mogla da rastem i da učim ako bi sve bilo glatko i lako. Jeste. Mora da bude nešto teško da bi posle bilo lako, jel tako? Znači borac. jel Pa tako? da, Ne odustaješ. ne. Sad ne znam, Jovana, da li to odlika vage, ja nemam pojma, ja se ne Jeste, bavim jeste. tim. A šta si ti? Ja sam lav, A ti si ali lav. imam vagu. Ali imaš neku vagu. u Jeste, sebi, da. imam Da li se vagu. razumete u te Ne, imam vagu? vagu A kod da, kuće. šta si ti? I Ja sam onda rak. znam. Da. Emotivac. Emotivac. I to dupli. Uf. Dupli Dobro. emotivac. Pa ne šta bojim. ćeš, eto Šta ćeš? vidiš. Pomenula si tremu, pa me interesuje da li možda pamtiš prvi nastup, prvi javni nastup? Pamtim. I Pa kako to je bilo? To je bilo ovako u nekom selu, sad ne mogu da se setim kom, ali to je bilo neki kafić ili diskoteka. Sad će se uvrediti u Pa ja selu. sam pevala samo 8 Zašto? pesama. Pa dobro, za početak Dosta, dovoljno. Popila sam neko vino, nešto kao da se opustim, međutim mene tu ništa nije opustilo, ja sam se i dalje tresla ovako, ali kad sam otpevala, muzičari su me baš podržali i rekli, pa eto vidiš, ništa nije bilo strašno, sljedeći put će biti mnogo lakše i sve tako. I ono polako i Mic po opustila mic. si se, pa da. Da. Ali još uvijek imam, mogu priznati, ovaj strah od ovih kamera, ali dobro. Od emisiji, znači kad je onako, ajde Pa sad Pa ne ja i- ćemo. Ja još isto- to samo da prebrodim i Ma onda ka? sam, Ja isto od Vlada, isto Kraj. kad ga vidim ovako iza kamere, pomislim svašta. da, Ali dobro. čovek spava. A nije Vlada, A ovo neko je drugo. Peđa. Ovo je Peđa, dobro, izvini Peđa. Oni ne čuje. Ja, vidio sam Vladu, ali nisam, nema veze. Da. Tako da treba da bude strah. Pustiti, strah je pozitivna stvar. Znaš, ko nema To je strah, neka on je vrsta malo... odgovornosti, Jeste. Da, ne, verovatno, strah da. je u stvari po meni pozitivni iz tog razloga što imaš neko osjećanje, imaš nešto. Ti kad su ladni ljudi, Pa da, onda to nije malo to. deluje. Znaš, ja Pravo kad, si. majke, veruj mi, znaš, ja se uvijek uplašim kad vidim Jovan. Sad neko, sad će da me bije, sad će da mi... Ono ništa. I kad prođem, rekao sam malo pre, pored posjećanice, uvijek se Da. uplašim. Ali Uvijek se nekako vas uplašim. dvoje ste zaista pozitivni i to je ono, ja Pa mislim da je hvala to mnogo. važna sad stvar znam. za voditelja. To vaga i rak, možda se Da, stvarno. Lav. Lav, da, Lav, izvini. Lav. izvini, lav. On odmah vagu spojio sa rakom. Pa, ali vidiš. Nataša, ja sam Ali, ovde evo, slučajno, suvišna. stvarno nisam Ja imao to, vremena. dragi gledalci, osjećam, Ja- primećujem ne, ovde. Ja stvarno mogu nisam imao. slobodno da Ne, se on ima povučem. Da je bilo Slučaj, pre ja 3 znam. godine, pa ajde da kažeš, ali Da, sad, ali sad je već kasno. da. Sad je kasno. Sad je već kasno, već imamo studio sve. Šalimo se mi i pozdravljamo dečka. Hvala. On je malo dečko, nije mnogo. Ne, neće se on Šalimo naljutiti. se, naravno. Zna on kakvi smo mi. Ovaj- Šaljivdžije, da li imaš slobodnog vremena? Pa ne, rekao Imam. si... Jel imaš? imam. I kako se provodi? Jel se gleda možda neki dobar film? Se Neka... skupi- Pa da, salvete, nekad sličice. film, nekad neku večeru moram da pravim, jel tako? Pazi, Moram moram budem da i žena pravim. domaćica, moram da budem sve. Jeste. I stvarno se trudim da budem sve, ali nekad se umorim i onda kažem ono, aj sad ti. Aj sad I ti. sve 4 dignem Pa dobro. i pustim neku muziku, izmeditiram, nema me. A to šta slušaš inače ovako, kao Pa, slobodno vreme? mislim, nemam neku muziku posebnu, Da. slušam ono što moram da pevam i samo to i slušam. Pa da. Ali volim da onako malo nekad da se osamim i da pustim neku instrumentalnu muziku, to me opušta. Da. I jedino to je to lepo, možda to je da lepo. kažem slušam ovo. I Ovo slušam mora- sve ostalo što moram da pevam. Jeste i jel? zbog posla, pa naravno da Recimo, se dok budu si u se toku. fotografisala, šta je bila, koja muzika? Nije bila? Nije bilo, tišina je. Nego ti spremi neki instrumental, Ja ću tad sledeći se put da opušta spremim. i tad je najspontanije ono. Hoću ja da spremim specijalni instrument, Pa. grupa Kiss, i vidiš kako. I bit će baš super. I bit će strava fotografice. Polako, Da. ali mi smo, verujte, stigli do Kraja prvog dela da, našeg, prvog dela naše emisije. Bilo mi jako lepo družiti se evo, sa tobom Hvala i ovih meni takođe. pola sata, koliko je prošlo, već pola sata, boga mi.
I drago mi je što si došla. Ja znam da si obećala da ćeš doći, pa smo te vidjeli za novogodišnji program. Tada, a pre toga je bila pauza duga. Verujem da ćemo to ispraviti i da neće biti tako više. Sad ćemo pesmu za pesmom i doći ćeš ti nama. Da, doći ću opet, evo, čim bude ovaj čekujemo na ovaj pesma. A bit će uskoro. Sad nema tolike pauze, ja sam rečila da nema pauze. I ne treba. I kad izlaziš sa kumom, zovi me. Hoću. Ne sa kumom, nego sa ženskom. Ženskom kumom. Da ne mislim. Dobro. I kad spremaš neku večer i to zove. Dobro, važi. To se ne isplati, ne bude pozoveš na večer. Nema veze, šta? Zaslužio. Viš kako me lepo nahvalio. Jeste. Evo, Jovana, ćuti ti pusti. I ti također isto sa njim, naravno. I ona malo nek jede burek sa hlebom. Ona mora da se ugoji. Nek jede burek sa hlebom. Kiflu sa hlebom jedeš. Ma sveću nebo. Nisi nam ispričao ni jedan onako malo zanimljivu priču, vice, neki nešto, ajde. Vic, Muja kad je otišao u Švedsku da bude drvoseča. Pa ništa nam nisi ispričao. Muja je otišao u Švedsku da bude drvoseča. Ajde da čujemo to pa da se odjavljujemo. I ovi pitaju iz Švedske na pravom srpskom jeziku. Pitaju, je li, Muja, imaš ti možda neko iskustvo kao drvoseča? Šta ti je bola, kako nemam iskustvo? Bio drvoseča u Sahari, ceo život. Kako bre u Sahari, Muja, po Sahari nema drveća. Pa to ti kažem. Pa dobro, lepo. I kako se čuje dlaka u mraku, ne znaš? Kako? Aj ja. Eto. Saznali smo još nešto. Nataša, jel voliš ti tako te pošalice? Volim da slušam, ali nisam neki govornik. Ja čujem i kad treba da reprodukujem sve, ja ne znam. Da, ja zaboravila sam. Imam još svašta, to ćemo uz instrumental. Ja rešim da zapamtim, ali i ne zapamtim. I ništa, ne pođem. A ne možeš, mislim, sve baš da budeš. Zato me pozovite kad vam treba. Naravno. Mi dobro slušamo onda. Da. Hvala ti mnogo, draga, što si bila kod nas. Hvala i vama, hvala vam od srca. Znači, uskoro se družimo, to si nam obećala. Nova pesma, novi spot i tako redom, pa naravno kreće lepše vreme, pa i mi se negde svi budimo. Pa da. I nadolazi nova inspiracija, uživat ćemo. Naravno. Hvala mnogo. Hvala. Dar cvećare Ljiljan, 1 i 2, najbolja cvećara u gradu i okolini. Poklanja tebi ovu prelepu, predivnu ikebanu. Hvala vam puno. Voda nam treba za sledeću emisiju, tako da nemoj da nam uđeš. Da. Dobro, vrati. Udobno su se smestili, zahvaljujući salonu nameštaja Eurostil, nebo je li tako? Da, Dragovački put. Dragovačkom putu. Znači, 2000 kvadrata, ne znam, ludilo. Kineske cene. Ako ti je potrebno nešto za stan i to, samo nam se obrati, imamo najbolje, najpovoljnije uslove. Super, Eurostil. Sve ekstra. Viš ti koliko traje ova garnitura? Svirat? Naravno. Skoro 20 godina. Pogotovo tu gde ti sediš. Hvala vam mnogo. Dalje nastavljamo, tako je, selimo se na 2 promocije. Naše 2 dame su u pitanju, a sad ćete i za koji trenutak koje. Može.